Sa nama u studiju je naš prvi gost Ilija Ilić, on je mladi i perspektivan kantautor i sa njim ćemo danas razgovarati o izazovima sa kojima se susreću kantautori u Srbiji. Ilija, dobrodošao u našu emisiju. Nadam se da si se udobno smestio, da ti je lepo i evo da ćeš sa nama podeliti svoje utiske i naravno da ćemo ispromovisati tvoj nov spot za pesmu Krao sam je. Hvala na gostoprimstvu, uvijek je lepo doći u Suboticu. Naravno, pre svega U Eko televiziju. Ovog puta među prvima ste medijima u Srbiji koji imate ekskluzivu. Prošli put nije bio slučaj, ja sam tako obećao da ću da U Eko stavimo u prvim gostovanjima. Povod je, eto, više nego lepo, pitanje je novi moj singl i duet sa grupom Charter koji je izašao pre nekih 5-6 dana za City Records. I pesma će se naći na novom albumu grupe Charter koji izlazi za nekih mjesec dana i također na mom novom albumu koji bi trebao da izađe do kraja godine. To su neki planovi. Spot koji ćemo prikazati gledalcima sniman je u Beogradu na nekoliko lokacija u Delfin produkciji. Vrlo jedna interesantna spontana priča. Za taj deo je Miki bio zadužen što se tiče videoprodukcije, režije, pripreme i spota i tako dalje. U spotu se pojavljuje gitarista grupe Charter, glavnu ulogu tumači Aleksandra, ona inače ćerka gitariste. Pojavio se i bivši član Amadeus benda, Neša, dragi moj kolega, isto koji svira gitare. Miki u ulozi konobara, kasnije kao duet sa mnom i ja u ulozi pevača. I pojavio nam se jedan biznismen, mladi iz Katara, Semi, koji je sasvim slučajno. To je jedna od anegdota koju mi ovako spontano smo se tako sklopili. Oni su se upoznali, dakle, on i čovjek koji je snimatelj, vlasnik Delfin produkcije na Ibici, na jednoj partiju i ovaj ga je pozvao u Beograd. Eto, tako spontano se desilo da bude Semi u Beogradu u momentima kad smo mi zakazali snimanje spota i mi kad smo ga videli, mi smo eto, hteli čisto zbog YouTube pregleda da par miliona iz Katara nam obezbedi pa da stavimo njegov spot. Svakako. Tako da Semi je izašao u susret i dobili smo poziv da idemo malo i u Katar kod njega, da možda snimamo još nešto tamo i imamo neki koncert i tako dalje, što će biti isto vrlo interesantno. I eto, sve u svemu što se tiče audio produkcije pesme, ja sam kao i do sad, znači kant autor, tekst i muzika je moje, aranžman također sam radio ja. Miki je otpevao sjajno svoj deo i dao doprinos u tekstu, pošto smo morali malo da prilagodimo, ipak je to duet u pitanju, morali smo da prilagodimo i priču i malo tekst, tako da je Miki bio i u tom delu zadužen. Milica Ilić, moja supruga, ona otpevala back vokale, gitara je svirao Robert iz grupe Eksploziv, koji svira sjajno, jedan od boljih gitarista verovatno na ovim prostorima. Gregor Zemljić je radio mastering u Ljubljani u Sloveniji i ja sam vrlo zadovoljan sa kvalitetom produkcije. Tako da, eto, sve to onako je izašlo, pravo da vam kažem, vrlo super. Eto, ne znam kako bih se izrazio, dok jednostavno čekamo ocenu publike i vrlo smo nestrpljivi u ovim medijskim nastupima i u promociji. Miki i ja, svaki dan smo na nekoj televiziji, on jučer radio i Naša TV i Pink i tako dalje. I ja radim danas još dve neke emisije snimam. Tako da nestrpljivi smo u toj ukupnoj oceni publike. Spot mogu svi da pogledaju, sem što će da ga vide premijerno na U Eko televiziji Subotičan i naravno regija, pošto je U Eko i regionalna televizija. Mogu da pogledaju na oficijalnom kanalu City Recordsa i jednostavno eto, neka ostave svoj komentar kako im se dopada i tamo. A sada ćemo sa Ilijom razgovarati o tome koliko je izazovno biti kantautor u Srbiji. Pa izazovno je se svakako u Srbiji. Bilo šta raditi je ogroman izazov. Pogotovo u situaciji u kojoj smo mi sada, 21. vek i vreme ovih tehnologija i svega ostalog, svima su ambicije desetostruko veće nego pre 20-30 godina sigurno, ali ne mogu ni da zamislim neko vreme ranije. Tako da bilo šta u stvari da se radi u ovoj situaciji nam je mnogo teško, pošto možemo da vidimo na način kako funkcionišu kant autori recimo u Americi, Rusiji, bilo koje drugoj zemlji, a kako u jednoj maloj mini zemlji kao što je Srbija je toliko mnogo talentovanih ljudi,
a malo publike na tu količinu. Mi smo pre svega po meni jedan od po meni muzikalnih naroda na svetu, koliko ja ono pratim svetsku scenu i razne pravce i stilove muzike. I jednostavno, što bi se reklo, kod nas ne postoji osoba koja se nešto bar ne razume u muziku ili nešto bar ne čuje. Tako da, s te strane, još s tim izazov veći. Sad, kantautor, lepo pitanje, ja ću probati da nekako budem jednostavan u odgovoru, a da nekog ne povredim, ali u smislu nekako, ja, meni je vrlo drago što imam taj neki dar, jer nekog koji kanta autore, u principu ja doživljavam mnogo drugačije nego bilo kog drugog izvođača. Iskren sam sada i da me ne shvati neko pogrešno, ja, to je to moja supruga, vrlo dobro zna i moji saradnici muzičari, verovali ne u posljednji godinu, dve dana, bilo koju pesmu kad čujem na radiju, ali iskreno, potpuno kaže, ja odmah prepoznam da li je u pitanju kanta autor ili je u pitanju sam pevač. Valjda zato što sam i sam kantautor, ja apsolutno čujem kad je neko uradio neko svoje delo i kad on to prezentuje. Tako da jednostavno i nama kao autorima je oprošteno i ako slučajno nisi vrhunski tehnički pevač ili mnogo stvari, s druge strane opet gledaju se neke druge stvari kod kantautora. Jednostavno, toliko sam možda i ja u tom filmu, tako da mnogo tu stvari primetim nego prosječan slušalac, ali ogromna je razlika između bilo koje vrste muzike kantautora i redovnog izvođača kad mu neko napiše pesmu. Moj, recimo, idol je jedan od boljih pevača svojih prostora, Oliver Dragović, nikad nije napisao, što kaže, moja supruga voljela bi da čuje tu pesmu, da on napiše, recimo, neku pesmu. Ja pretpostavljam da to i ne bi bila neka pesma, ali jednostavno on ima nešto da otpeva što niko ne može, nijedan kantautor tako da izvede. Tako da, u pitanju su sve različite stvari, ali je izazov svakako veliki, a s druge strane, sladak je taj izazov, zato što je vrlo lakše nama u smislu psihološkom i nekom tom pozitivnom energijom, kad nešto stvoriš, jedva čekaš da nekom pokažeš i verovatno ta neka prednost možda kanta autora što su svoji, ono što se kaže, i napraviš nešto svoje, lično tvoje i pre nego što je objavim, mora meni da se svidi ta pesma, ono 100%. Svakako. Što počnem da je snimam. S obzirom da ste krenuli da se bavite muzikom sa 19 godina, tad ste imali i prvi nastup 2004. godine, to je zaista davno bilo, tako da su godine prošle od tada. Koliko vam se čini da je možda mana kada se da prednost kvalitetu što se tiče tih godina, ili je to pak vrlina pošto vi stvarate nešto godinama, za šta na kraju znate da je zaista kvalitetno i odgovarajuće za publiku što se tiče pop muzike? Pa, mislim, isto tema. Ja u principu, eto, odgovor bi bio neki da ne bih ništa menjao na svom putu do sad. I to, kažem iskreno, ja sam apsolutno ispunjen. Ja kao dete iz malog jednog mesta Prigrevica, sa 19 godina da odem u Beograd i tamo živim 5-6 godina, izdam album za PGP RTS, to je verovatno bio neki san koji sa 19 godina, mislim, ne znam, to je danas možda i svim ovima što si na reality showima i ostalima ne zamislio. Ja sam to nekako uspeo, ni sam ne znam kako, uz pomoć, podršku porodice i svega ostalog. Međutim, taj koncert prvi koji sam imao, to je bila ta promocija tog albuma, to je svakako najteži koncert. Iz prostog razloga što sam ja mislio da sve znam, u stvari nisam znao ništa. Taj prvi album je dakle imao 10 pesama. Pa da, imao je 10 autorskih pesama. I to je tako kako zvuči za to vreme, za jednog 19-godišnjaka, meni sasvim pristojno. Možda iz ovog aspekta gledajući sada neke pesme ne bih objavio, ali postoje svakako i pesme kao recimo Prodala si sve, koja je išla i na Juveku kanalu još te godine i na ostalim televizijama i RTS-u i tako dalje. Tu pesmu i dan danas izvodi na svojim nastupima i znate kako, možda tu, baš ti kod tih kant autora, da se opet vratim, dešavaju se neke stvari što i sam napišeš, a i ne znaš šta si napisao. Mnogo puta se i to desi. E sad, kako vremenom si iskusniji i u tome posvećen, onda jednostavno ideš ciljano. Bukvalno da inspiraciju tu koju sakupiš, bukvalno ideš na temu, ciljanu temu. A ja kao neki 19-godišnjak, sigurno nisam išao ciljano ni na jednu od tih tema. Tako da s te strane je taj album sigurno interesantan.
i možda će mi biti kroz neki period još interesantnije da to poslušam. Nakon toga je usledilo 7 singlova, iako niste bili neko ko je želao da stvori hit koji će trajati 2 dana. Je li tako? Tako pa da ne, ste to i nikad sada... nisam ni razmišljao. Stvarno nisam iskreno u tom pravcu razmišljao. Uvijek sam, pošto i sam sviram i pevam i hvala Bogu uvijek imam posla, razmišljao sam u principu da radim ono što volim i da budem srećan zbog toga i jednostavno da gradim neku karijeru polako. I s te strane sam eto krenuo sa tim singlovima na festivalima muzičkim koji su bili Sunflower u Zrenjaninu, tada jedan od najpopularnijih. Tu sam se prvi put pojavio Večer novih zvezda, singlom Idi s drugim. I onda tako nekoliko, kažem, festivala. Radio sam i za druge izvođače, svoje kolege koje su isto izvodili moje pesme na drugim festivalima, od kojih su neke i nagrađivane i tako dalje. Jedna od tih dražih singlova je svakako pesma koja je najveći odjek u publici ostala, to je pesma Kuvržava. I ona je svakako eto najviše zainteresovala publiku, možda je zato što je to jedina pesma o kovrđenim devojkama, ženama ili kako već, znači nema nigde stvarno drugo na svetu, ne znam da li ima, nisam siguran, ali ovde XU nema sigurno o kovrđenim devojkama, ja sam jedini kome je to palo na pamet da napiše. Isto je možda i to nešto, ali samim tim, jer sve moje pesme su manje više u tom jednom pravcu, naravno kao autor sam svakako napredovo i ja vidim neke rezultate i koristio sam savete svih ljudi koji su već bili mnogo uspešniji od mene. Rado sam uvijek slušao i kritiku publike i kritiku stručne javnosti, tako da, eto, u principu ja sam na tom nekom putu vrlo zadovoljan kako to ide do sada. Do kraja godine planirate da izdate, jel tako, i drugi album? Pa da, eto, skupilo se tih 7 singlova prilike svake godine i sad duet sa grupom Charter Krausom je, tako da, eto, ali neću da uradim još jednu pesmu pa da izdam 8, nego bit će to još 3 nove pesme i dakle taj album će imati sakupljeno sve to nakon tog prvog, znači na tom drugom će se naći 10 novih pesama i ja mislim do kraja godine da će to da se objavi, tako da eto, to je u prevodu, do tad ćemo da promovišemo pesmu Krausom. Da, s obzirom da je vaša muzika pop žanra, gde nalazite inspiraciju za stvaranje pesama? S obzirom da ste kantautor, imate sobstvenu produkciju, ne zavisite ni od koga. Pa da, mogao bi sad neko će pomisliti zašto ne snima svaki dan pesmu izbacio, bukvalno bih mogao. Ali jednostavno mislim da to ni nije neka poenta sad da snimam svaki dan. Pravo da ti kažem, ja i gledam da pobjegnem iz studija u poslednje vreme što više napoje. Sad kako je danas super dan, lep. Počelo je proleće. Da nas zato manje ljudi gleda, ali dobro. Mislim da je sjajno pobeći napolje. Tako da inspiracija je svuda. Ko doživljava život na taj način kao što ga mi umetnici vidimo u tim šarenim bojama, mi stalno nađemo negde inspiraciju. Ja inspiraciju baš nema pravila. Jednostavno napraviš pesmu u toku vožnje autom, u toku sastanka sa nekim poslovnim partnerom, ja mogu da napravim pesmu. Znači, bukvalno tu apsolutno nikakvog pravila nema. To sad neke fraze i čitanje knjiga ili ostalo nešto što ljudi koriste, ali jednostavno, ja mislim da zaista nema nikakvih pravila. Na silu, naravno, ne možeš ništa da uradiš. To je nemoguće. Bar ja ne mogu da uradim nešto sa čime bih bio 100% ispunjen. Znači, to jednostavno se desi u 3 noću, ali, eto kažem, kad legneš uveče da spavaš 1-2, pa se probudiš u 4 sata i dođe ti ideja i meni nije teško da ustanem takav za klavir i odem u studio i sednem i pravim pesmu. I onda mi mnogi kažu ti si lud, ali jednostavno ja to volim što radim i zaista uživam u tome. I na kraju, kažem, taj studio je stvarno jedno bogatstvo, eto, u smislu ne finansijskom, nego u tom smislu da možeš zaista da imaš potpunu slobodu u aranžmanu da radiš na svoje pesmi koliko god vremena želiš i do samih detalja i da budeš 100% ispunjen kad to treba da pustiš nekom drugom, da si apsolutno siguran u to. Kakva je subotička publika? Pa meni super. Ja sam imao prvi put dodira sa subotičkom publikom jako davno. Bilo je to na nekadašnjoj Super televiziji, neka velika proslava je bila, moja draga prijateljica voditeljka čuvena s ovih prostora Ivanka Ognjanov. Kod nje idem sad na neku drugu emisiju na drugoj televiziji nakon ovog intervjua. Tako da to je bilo negde 2002. treća, tako nešto. Jedna od mojih prvih nastupa su bili tad. Nakon toga sam imao
kao ono Ilija Ilić, eto sad i ono javni pevač i javna ličnost, imao sam prvi nastup u tadašnjem Kubu Bar 2011. godine i ono, bili smo puni, atmosfera je bila sjajna. To je bilo zaista jako lepo iskustvo, jako lepo smo primljeni i super je bio nastup. I nekoliko puta sam nastupao u poznatom Borsalinu, u Subotici kod prijatelja Siniše. Zaista je bilo predivno, tamo su onako večeri, što bi se reklo, za dušu, gde opet sviramo malo mirniji repertoar i mnogo više klavira i nečega što mediterana i onoga što ja u stvari 100% jesam po prirodi. Bliže mi je takva vrsta nastupa mi je mnogo bliža i taj fazon. Tako da i tu sam nekoliko puta nastupao. A bit će prilike, u planu je svakako jedan koncert u Subotici, možda i u skorije vreme, ukoliko se sklope ove neke kockice. Ja sam stalno sa nekim pregovorima, pošto sam inače i vlasnik Eto Art Music Studio produkcije, koja između ostalog zastupa i mnoge manifestacije širom Srbije, agencijski i tako dalje. I ovde kod vas sam eto bio zastupnik i koncerta grupe Legenda i OK Benda i tako dalje, mnogih manifestacija. Tako da eto, uvek je i za stolom, što bi se reklo, i moj koncert negde, pa vidjet ćemo ako se sklope sve kockice, pa ćemo i to da napravimo. Da. A koji je koncert, da kažem, najznačajniji po vašem mišljenju u vašoj karijeri? Koji je ostavio najveći utisak na vas? Pa eto, to moram da otkrijem u publici, to si me pitala pre intervjua. A isto bi sad, pošto su dva u pitanju, stvarno ne mogu da odaberem. Dve različite stvari su totalno. Jedan je 2014. godine, Trg Sombor, Somborsko leto, moj rodni kraj, gde smo imali preko 10.000 ljudi po procenama SUP-a i dva sata koncert, ono, stvarno fantastičan osjećaj. Znači, to jednostavno ne može da se opiše, to su neke stvari koje ja ne mogu da nađem prigodnu reč, ni terminologiju, ništa sad da bih mogao to da opišem kakav je to zaista sjajan osjećaj i koja je to energija kad tako nešto uradiš, doživiš i kad se desi tako nešto, jednostavno. A drugi je svakako isto jedan od većih uspeha u karijeri koje ja smatram jeste doček nove godine u Frankfurtu 2012. u organizaciji Balkani Group, gde je bilo preko 600 ljudi koji su mahom XU poreklo, ali žive ljudi u Frankfurtu, i radio se u klubu Walden čuvenom, koji je inače za 2010. godinu dana ranije proglašen za najlepši dizajn u celoj Nemačkoj. Drži jedan Jevrejin lokal i u principu u tom restoranu su uručali čuveni Jack Nicholson, Lady Gaga, čak imate Mick Jaggera koji je tad imao ovaj koncert na slikama, on je slučajno ušao na moju tonsku probu. Sad zamislite kad držite tonsku probu i kad na vratima uđe Mick Jagger. Mislim, od te tonske probe naravno nije bilo ništa, jednostavno zalediš se na tonskoj probi, ništa ti nije jasno. Tako da to su neke stvari koje stvarno u životu doživiš možda i slučajno, ali daju ti ogromno iskustvo i to ne znam, to ne može da se jednostavno ni nauči, ni ništa, to se jednostavno desi čoveku i ideš sa tim dalje, živiš opet svoj život i radiš svoju neku priču i čekaš opet neki sličan događaj. Eto, to su otprilike dva neka događaja koja baš onako pamtim, izdvojio bih, mada svi su mi dragi, eto tu i Trg Apatin i mnogo koncerata širom Srbije. Koliko je teško zaista promovisati kvalitet u muzičkom smislu u odnosu na, da tako kažem, zvezde koje se rađaju preko noći? Da li tu pomaže možda svakako YouTube? Da li vam možda i odmaže? A ima tu i dosta reality šova koji prosto propagiraju neku drugačiju vrstu muzike. Pravo da ti kažem, skoro sam dobio neki mail, jedna devojčica je pitanje i mail, eto citiram, kaže: zašto ti ne pevaš kavere, zašto ti uopšte pišeš pesme? Znači, imamo situaciju da pojavljuju se te nove generacije dece, da li nebitno, osnovna, srednja škola, svejedno, teenage varijanta, njima uopšte nije jasno zašto neko piše pesme. Oni to ne, mislim, možda tebi sad čudno i meni, ali zaista je tako, ja sam zaista dobio iskren mail od devojčice koje nije jasno zbog čega neko pravi svoju muziku i to pušta. Znači, trenutno je takva situacija i mi ne shvatamo uopšte šta mi radimo sa tim reality showima, uopšte svima nama zajedno, ne samo budućim generacijama, nego svima nama. S druge strane, pretvaramo muziku koja je nešto lepo i koja treba da negde imate neke emocije, da li pozitivne, da li za veselje, da li za ljubav, za razne stvari, mi pretvaramo u neko takmičenje. Jednostavno, s druge strane, i ti članovi žirija su dosta
kompromitovani, diskutabilni, da li su uopšte stručni da bilo koga ocenjuju. S druge strane, dolaze i razni sukobi između takmičara i članova žirija. Previše i samih tih realitija, od tih takmičenja u pevanju do ovih, ne daj ti Bože, onih koji se dešavaju zaključani u kući po par meseci i tako dalje. Ja zaista nikada, ali baš nikad nisam video sebe u toj priči, ni sigurno ne postoji. Mislim, naravno, sve ima svoju cenu, ali tu cenu koju bi ja tražio nikad mi niko ne bi platio na svetu, a ne u Srbiji, da bih uopšte pristao na neki takav vid promocije. Tako da, u principu, apsolutno sam protiv svih tih stvari. Iz eto razloga, mislim da je dovoljno ovo što sam pomenuo i mislim da apsolutno ne treba više širiti priču. Sad, ne bih ja tu puno ni krivio publiku prostog razloga, to je jednostavno nametnuto ljudima da subotom, nedeljom, petkom ili kad već u tim terminima, tačno mislim po svim stručnim marketinškim službama i ostalim, to nisu naivni svakako igrači, to su ozbiljni timovi koji rade, jednostavno su najbolji ti termini kad publika to gleda, tako da manje više i to nametnuto. Ali kaže, meni zaista, ja ne vidim tu muzike ni 20% ono što se tiče toga, vidim nešto totalno drugo što bi trebalo da bude ne nebitno, ali bar ono u drugom planu. Znači, ne bi trebalo uopšte biti na taj način da se uopšte radi sa muzikom. Da. A kako po vašem mišljenju probuditi tu želju kod publike, odnosno to interesovanje za pravom i kvalitetnom muzikom? Pa eto, ja sam jedan od mnogih koji se trude. Ja nisam svakako jedini, mnogo mojih kolega se trudi i ono je kad sam rekao ja dođem lično, ja sam nešto uradio apsolutno potpuno na normalan način, želim da predstavim nešto što sam ja i ukoliko se to nekom dopada, ta priča i ta muzika, ja ću biti srećan da oni to slušaju, dođu na koncert, me prate putem tih društvenih mreža i tako dalje, a ukoliko ne, Bože moj, nikom ništa, ja ću opet da budem tu. Ja nigde ne idem, ja sam kantautor i volim to što radim i ja sam uvek tu, nekad sam više prisutan, nekad manje, to je na meni da se ja dokazujem i borim, a jednostavno ja nemam drugi način nego dobru pesmu. Ne želim da se takmičim ni finansijski, ni trač, ni ne znam kako da se uopšte nađem te neke parametre po kojima se takmiče 90% estrade, što bi rekli po znacima navoda, ja se jednostavno takmičim sa tim što kažem. Ovako kao što pričam sa tobom, tako isto i pričam kroz moju muziku, tako se ja takmičim sa tom konkurencijom nekom kolegama, da ja to zaista tako ne doživljam. Ja jednostavno i sve te klovnove i ostale likove koji su zastupljeni u tim realitijima, da li u žiriju, da li u takmičenju, ja njih zaista negde i poštujem. Ja to smatram takođe kao posao. I poštujem način na koji oni zarađuju novac, ako mogu tako da žive, a neko to plaća i gleda, zašto ne bi živjeli? Mislim, lepše je nego da rade bilo šta drugo. Mislim, tu ćemo se složiti. E sad, da li u toj količini to mora da bude zastupljeno, ja se tu ne slažem, ali opet publika je tu da da svoj konačni sud. Ja to ne gledam, niti moje okruženje, moje društvo, tako da ni ne znam ni koji sve postoje. Znam da je mnogo realitija, ali ne znam zaista ni koji su sad sve u prvom planu i koji su najpopularniji. Tako da, ali to je opet, kažem, sve na publici. Da. Da li možda te pesme koje su nastale, tako reći, za dva dana i postigle milionske preglede, da li u sebi nose približan kvalitet kao neke pesme koje su stvarane godinama? Pa ne znam, zavisi o čemu se radi. Nekad se u trenutku desi nešto što je ogroman kvalitet, tako mogu da se izrazim i smijem, a nekad dođe neko i bukvalno snimi nešto što totalno je neukusno i tamo uplati na YouTube 5-6 miliona pregleda kineskih i ostalih i 10.000 lajkova. I onda to tako izađe i što je fora u tome što ljudi misle da su to zaista stvarni pregledi, ostalo međutim nisu. Ne može da se desi nikako. Kažem opet, mi smo jako malo tržište, svetski izvođači, kao što je recimo Rihana, koja je u svakoj zemlji na svetu zastupljena. Možete zamisliti koliko je američko tržište ili kinesko ili gde se sve sluša Rihana. I sada isti broj pregleda ima kao bil neko tipa iz Srbije. To je apsolutno nemoguće. Znači, to nikakve teorije ne postoji. Jednostavno, to su kupljeni pregledi. Za sad YouTube, taj, to, kako da kažem,
uspemo mi da to prevarimo, mi iz Srbije, govoreći, ja to ne radim, ali ti ljudi koji to rade, ali mislim da tu rešenje se nazire da će to da bude ili ono ukinuto. Oni nas nešto ne rejtinguju mnogo kao zemlju, baš zbog tog marketinškog dela i ostalo YouTube, pa onda YouTube, eto tako, pravi se kao da ne vidi, eto, u prevodu, da, to šta se dešava u Srbiji, tako mi to koristimo, mi imamo tu svetske zvezde, onda koliko god hoćeš. I evo, po pregledima milionske. Da vas pitam, s obzirom da vaša supruga peva prateće vokale na vašim nastupima i zaista uvek to bude propraćeno ovacijama, da li ste razmišljali da napravite neki duet? Pa jesam, razmišljali smo svakako nekoliko puta. Međutim, eto, još mi se nije desila ta neka prava pesma, a ja sam negde baš u tom fazonu, u nekom stavu da sve što pevam da treba da bude, ono što snimam da treba da bude moje napisano. Jednostavno, može bude i bolja pesma i lepša, ali ja bih ipak da snimam ono što sam ja. Tako da treba bukvalno da mi se desi nešto gde ja treba da osetim i Milicu. I mislim da je to dobra ideja. Ideja već ta traje, eto i sad ti si jedna od mnogih koja je to primetila. Milica je jedan izvrstan vokal, suvišno je uopšte pričati o njenom pevanju, dovoljno je poslušati bilo koji uživo cover, što bi rekli, sa mojih koncerata gde ona kao gost otpeva svetske hitove. Mislim, to zaista zvuči vrlo, vrlo impresivno. Dovoljno je da ljudi poslušaju. Eto, ja ti želim za kraj da zaista ostvarite tu saradnju, ako mogu da kažem, da napravite taj duet. Tačno. Kako biste još na bolji način promovisali neke zaista prave vrednosti? Pa jeste, jeste. Super ideja, kažem, i to ću imati u vidu. Ja želim da se zahvalim vama. Pozdrav svim gledalcima i uživajte u mom novom singlu Mene grupe Charter. Krao sam je i vidimo se nekom prilikom drugom. Oćemo svakako. Hvala, Ilija.